Jelenova, sa teorije prelože na krenemo na praksu. Znači, kad stavljaš pitanje. Gle, što ti objasnim gdje ćeš biti. Stavi se od na potrebe. Gle, ovako, ovako. Teno je znači jednostavan, vi širite veš u dvorištu, dok to radite, pevušite, veseli ste, zadovoljna ženica. Muž je još zadovoljniji kad vidi tako lepu sliku. Malo vrckate u kadru, muž prilazi, kobajagi pomaže vam i neka vrsta predigre počinje napolju. Normalno, to će se desiti iza veša koji širite, iza čaršava koji ćete raširiti i onda ćete vi mužu predložiti, suprugu ćete predložiti da žešći seks nastavite u četiri zide, što se kaže, u sobi. Znači, tri sekunde, ali nemoj tri sekunde, bude jedna sekunda, nego jedan, dva, tri. Naučila sam. Jel' tako? Snimam.